Iza ideje Albina Kurtija da se dijalog sa Beogradom okonča do proleća naredne godine krije se opasan plan Albanaca, upozoravaju stručnjaci, osvrćući se na posljednje Kurtijeve poruke koje je uputio zajedno sa albanskim premijerom Edijem Ramom. Oni su naime na obeležavanju 110. godišnjice proglašenja nezavisnosti Albanije još jednom oživeli stare planove o stvaranju zajedničke države. Stvaranje Velike Albanije, međutim, iziskuje svojevrstan preduslov. Poštovani gledalci, dobroveče i dobrodošli. Gledate Fokus. Vaš i moj gost, ministar spoljnih poslova Republike Srbije, Ivica Dačić. Gospodine ministre, dobroveče vama, dobrodošli. Dobroveče, hvala na pozivu. Ovako, pre nego što se posvetimo temi Kosova i Metohije, pozvali ste danas građane da ne putuju u Tursku zbog opasnosti od terorističkih napada. Kakvi su, dakle, saveti i, ako je moguće, malo konkretnije sa kakvim informacijama raspolažete? Pa znate šta, ministarstvo je dobilo informacije od naših bezbednosnih službi da se mogu očekivati teroristički napadi, naročito u naredne 2 nedelje, posebno u Ankari. Imajući u vidu aktualnu situaciju i da je nedavno bio teroristički napad i u Istanbulu, naša je obaveza da građane obavestimo o tim saznanjima, da se ne bi desilo da neko strada zbog toga što mi nismo informisali javnost oko toga. To su bezbednosne informacije. Znači, naš savjet je da se izbegava Turska. Iako Turska je nama, naravno, prijateljska zemlja. Ovo nema veze sa našim odnosima. Naša je obaveza prema građanima da podelimo ta saznanja. Naročito da se, kad je reč o putovanju u Ankaru, a da se obrati pažnja i kad je reč o drugim gradovima, a naročito da se izbjegavaju mesta koja mogu da budu meta terorističkog napada, gde ima dosta ljudi, gde su javna okupljenja, kao što su te pešačke zone, metro, železnička stanica, autobuska stanica i tako dalje. To je iz najbolje moguće namere u smislu toga što je naša obaveza kao Ministarstvo spoljnih poslova, jer vi, kao što znate, često smo bili izloženi i kritikama da nismo nekada na vreme upozoravali, a i to je praksa mnogih zemalja u svetu. Tako da u ovom slučaju i u svim drugim slučajima uvijek ćemo deliti informacije sa građanima. Dobro. Preduslov za realizaciju planova... Naravno, to ne znači da će se to sigurno desiti. To je mera predostrožnosti. Sigurno. Nadamo se da do toga neće doći. Ali za svaki slučaj, kao što znate, naših ljudi ima svuda. Evo, nedavno je bilo u Istanbulu, vidjeli ste da je grupa naših turista tu bila i moglo je da prođe sa fatalnim posljedicama. Kako rekao, dakle, preduslov za realizaciju planova o Velikoj Albaniji, prelazimo naravno sad na temu Kosova i Metohije, o kojoj sam govorio u najavi, jeste zaokruživanje nezavisnosti lažne države Kosovo, koja bi tek nekako u tom, dakle, slučaju mogla da se ujedinjuje sa drugim državama. Za to im je potrebna stolica u Ujedinjenim nacijama i zbog toga Kurti, kako se ocenjuje, uporno ruši briselski dijalog, insistirajući da se u pregovorima u Briselu, da se na pregovaračkom stolu zapravo nađe samo jedna tema, a to je, dakle, sporazum o međusobnom priznanju. Sad, kako vi gledate na te ocene, odnosno na poslednje poruke koje su Kurti i Rama uputili o borbi za zajednički dom, ako se ne varam, svih Albanaca? Pa dobro, to je stara ideja, rekao bih viševekovna ideja Albanaca i mislim da je i dobro što se o tome javno govori, zato što neki u Evropi i u Americi misle da je to neka naša fantazija, a u suštini to jeste glavni cilj albanske politike, a to je ujedinjenje svih Albanaca u takozvanu Veliku Albaniju. I Rama je tada i rekao da ko bi mogao da sanja pre ne znam koliko decenija, da danas imate još jednu, kako on kaže, albansku državu, Kosovo, da imate albanski jezik kao zvanični u Makedoniji, što je pitanje sada da li će to se to desiti ili ne, to Albanci traže da uđe u Ustav, i da imate Albanca predsjednika vlade u Crnoj Gori. Nevezano od toga, za takvu jednu... To je pokazatelj da je krajnji cilj od uvek bio jasan. Samo što neki sa zapada ili to nisu videli, ili nisu želeli da vide, ili su tako hteli. A to je da ne može postojati više država jednog naroda. Te države se na kraju krajeva uvek spoje. Ako ste vi priznali Kosovo kao državu, to znači da ste otvorili mogućnost da se te dve albanske države, po znacima navoda, nekada ujedine. Tako da to jeste ozbiljna jedna prijetnja. Ona je institucionalizovana, zato što vidite da oni javno drže sastanke. Zamislite kakva bi reakcija bila kada bi sada održana bila sednica Skupštine, Narodne skupštine Srbije i Narodne skupštine Republike Srpske. Zamislite kako bi bila. Tu bi reakcija sigurno bila. Ovdje nema... Čak i da ne pričaju ni o čemu tako kao što su oni govorili. Ovdje reakcije nema, ali ima nagrade. Ja nisam čuo ni jednu reakciju negativnu na to što se desilo. Ne, nije ih bilo. A nagrade ima, o tome sam govorio danas. Posle te pripremne odluke koju su predstavnici Ministarstva spoljnih poslova država članica usaglasila, to je da se počev najdalje od 1. januara 2024. godine realizuje vizna liberalizacija za građane koji posjeduju pasoše sa Kosova. Znate, Srbija nikad nije bila protiv toga. A i podneli su kandidaturu samo da dopunju za članstvo. Nisu još podneli, ali se spremaju. Ali vizna liberalizacija, za nas nije bilo sporno da svi građani imaju pravo da iz regiona, da mogu da idu bez viza. Ovdje je reč o trenutku, o momentu i o cilju. A to je da vi u isto vrijeme, kada imate jednu oštru osudu Kurtijevog ponašanja, koji jednostranim aktima ugrožava regionalni mir i stabilnost, koji ne poštuje Briselski sporazum, koji praktično kaže da njega ne interesuje šta su prethodne vlasti potpisale sa Ketrin Ešton, koji neće da formira zajednicu srpskih opština, koji neće ni da pregovara, ni da nastavi dijalog dok se ne razgovara o priznanju Kosova i tako dalje. Vi njih praktično nagrađujete, oni dobijaju nagradu za takvu vrstu opstrukcije. A što nam to da kaže, na primjer, Srbija i kako da to građani ne protumače da nije politika dvostrukih standarda kada se Srbija svakoga dana suočava sa različitim pritiscima, prijetnjama, ucenama, tako kažem, i čak se ide da se usvajaju različite rezolucije koje, na primjer, u Evropskom parlamentu usvojena rezolucija da neće biti daljih pristupnih fondova za Srbiju dok ne uvede sankcije Rusiji. A onda sljedeći stav ide ka tome da se prizna Kosovo. A treći, to niko nije ni pročitao, treći stav, pošto to rezolucija nije obavezujuća, a treći stav jeste taj da su oni protiv otvorenog Balkana. Mislim, Evropski parlament. I sada kad to pogledate i kad vidite najave da će Kosovo da aplicira za članstvo u Evropskoj uniji, vi onda postavljate sami sebi pitanje koliko bezobzirna takva politika dvostrukih standarda može da bude, da jednostavno oni koji su krivi za debakl evropske zajedničke politike na osnovu Briselskog sporazuma, sada bivaju nagrađeni nekim postupcima, nekim odlukama, umjesto da im se pripreti da moraju da realizuju ono što su bile njihove međunarodne obaveze. A da li je ovo priprema za sve što sledi? Evo, dakle, ako Kurti kaže da je za njega pitanje statusa rešeno, a za nemački Frankfurter Allgemeine Zeitung je potvrdio, dakle, da u Brisel neće ići da razgovara o tekućim problemima, već isključivo, dakle, o sveobuhvatnom sporazumu. Dakle, da li je ovo direktna poruka Zapadu pred potencijalno novu krizu koja bi mogla da nastane s obzirom na to da su najavljeni izbori na severu Kosova i Metohije? Pa ja mislim da Kurti zaista nije u poziciji da preti Zapadu. Mislim da je on pobrkao lončiće, ali ovakva politika dvostrukih standarda i popuštanja Kurtiju ga može samo ohrabriti u svemu tome. Zato mislim da je tajming za donošenje ovakvih odluka veoma pogrešan. Oni čak sada i govore o tome da ako bi EU prihvatila njihovu aplikaciju, da to nema veze sa statusom. Čekajte, to je toliko velika laž. Jedno je pitanje sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju. Tih sporazuma ima i sa teritorijama koje nisu priznate za države od strane Evropske unije. Ali da nekoga prihvatite kao kandidata za članstvo u Evropskoj uniji, to znači da ste ga već opredelili kao državu. A to je poruka za ovih 5 zemalja koje nisu priznale Kosovo, da se oni ne opiru članstvu Kosova. Mislim, to je jedan ugaoni kamen. Za nas je to veoma bitno kako će se i Evropa prema tome opredeliti, zato što... A hoćete li razgovarati, izvinjam se, prekidam vas, ali hoćete li razgovarati, oputujete u Poljsku na završenu konferenciju OEBS-a danas, ako se ne varam. Dakle, sa kojim evropskim zvaničnicima ćete razgovarati? Hoćete li, na primjer, sa Žozepom Boreljem razgovarati o tome? Pa trebalo bi da imamo večeras sastanak. Biće sastanak i sa ministarkom iz Nemačke, sa britanskim ministrom, ali i sa češkim Češka predsedava Evropskom unijom i sa čitavim drugim nizom ministara. Za nas je bitno da vidimo kako će se ponašati zemlje koje nisu priznale Kosovo, jer od njihovog stava će i zavisiti da li to može da prođe ili ne. Ali to pokazuje koliko ne postoji razumevanje za poziciju, za uopšte principe međunarodnog prava, za poziciju Srbije. Tu niko ne želi da olakša poziciju Srbije. Tu svi žele da se Srbija što više ponizi, da se Srbija što više kazni. A kakva će u tom smislu da bude vaša poruka, na primjer, Žozepu Borelju, apropo svih ovih dešavanja i ove nagrade koje je Albin Kurti dobio posle njegove sugestije da je on isključivi krivac? Pa dobro, oni će svi reći da je to pitanje već dugo na dnevnom redu, što je tačno, ali sigurno da u ovom momentu to nije dobra poruka za sam taj dijalog. Mislim, nemamo mi potrebe da šaljamo bilo kakve poruke bilo kome. Za dijalog je potrebno dvoje, a ponekad i troje. Ako im nije potrebna Srbija, nema potrebe da se vodi bilo kakav dijalog. A zašto im je potrebna Srbija? Zato što je pitanje Kosova nerešeno pitanje. Za razliku od onoga što Kurti govori. Ja ne znam kako on misli da je to pitanje rešeno, kada može u Ujedinjenim nacijama da dobije svega 83 glasa od 193 članice. Apsolutno oni žive u nekoj potpuno paralelnoj realnosti koja nema veze sa aktualnim trenutkom u međunarodnim odnosima. On govori o tome da smo mi ruska gubernija, da smo mi pod ruskim uticajem. Kakve veze ima Rusija sa briselskim sporazumom? Rusija je bila protiv da mi uopšte pregovaramo i bila ljuta na Srbiju i Tadića i Jeremića što smo pribacili dijalog u Brisel. Tako da to ne znači da ne bi oni sutra podržali Rusiju, kao što su oni su navodno član islamskih organizacija. Otvorili su ambasadu u Jerusalimu na opšte zgražavanje islamskog sveta. Tako je. Uključujući i Palestinu, koja je simbol borbe arapskog naroda za svoju državu. Palestinci su narod koji nema svoju državu. Zato traže svoju državu i zato se bore za svoju državu. I sada vi govorite o nekim principima. Tu principa nema. Oni bi sutra podržali i Rusiju kad bi Rusija rekla priznaćemo Kosovo. Albin Kurti insistira na tome, još malo ćemo oko Kosova i Metohije, dakle insistira na tome da dijalog mora da bude završen pre početka sljedeće godine, pre proleća sljedeće godine, jer to, kako tvrdi, stoji u planu Evropske unije, odnosno u ovom francusko-nemačkom predlogu. Sad, postoji li takav plan ili ne? Jeste li možda se dotakli toga u razgovoru sa predsjednikom Francuske, Emanuelom Makronom? Ako se ne varam, razgovarali ste u Tunisu. Pa nismo, naravno, to je bio veoma kratak susret koji je bio posvećen pre svega njegovim sećanjima kako je bilo dobro organizovana i prijatna njegova poseta u Beogradu sa željom da pozdravim predsjednika Vučića i da se on ponovo što pre nađe u Beogradu. Tako da nismo se doticali te teme, ali ono što je sigurno, mi nikad nećemo odbacivati bilo kakve planove. Sada mi nismo ni raspravljali u toj kategoriji da nešto prihvatamo ili odbijamo. Mi smo samo rekli šta je za nas neprihvatljivo, a to je da Kosovo bude članica Ujedinjenih nacija. A o svemu možemo da razgovaramo na način da tražimo zajedničke interese i srpskog i albanskog naroda. Ali nikakvi rokovi nigde nisu pomenjani, niti su deo bilo kakvog nekog dogovora koji je niti iznet, niti postignut. A kako u vezi sa tim, evo, i to hoću da vas pitam, kako gledate na izjavu nemačkog predsjednika Franka Valtera Štajnmajera? On je juče u Skoplju rekao, citirat ću ga, dakle, kaže, cela Evropska unija ima hitan interes za normalizaciju odnosa Beograda i Prištine. Za to su se pripremali, davali su se predlozi. Srećan sam jer je nemačko-francuski predlog sada postigao uspjeh i prihvata se. Francusko-nemački predlog je dobra polazna osnova. Dakle, kako gledate na tu izjavu? Pa može da bude dobra polazna osnova ako nema članstva u Ujedinjenim nacijama Kosovo. A mi smo rekli šta je crvena linija. Dve su crvene linije. Jedno je članstvo u Ujedinjenim nacijama, a drugo je pitanje bezbednosti naših građana, odnosno pokušaja da se oni fizički napadnu, da se proteraju, da se fizički osvoji sever Kosova i stavi pod taj veštački suverenitet Prištine. Tako da o tome se svakako može razgovarati. Ali o čemu sada mi razgovaramo? Jer mi sad razgovaramo o nečem novom, što se opet, ako ga mi potpišemo, neće primjenjivati. A šta ćemo s onim što smo potpisali pre 9 godina? Pa čekajte, ja sam bio kandidat za Nobelovu nagradu za mir. Zato što sam potpisao Briselski sporazum. Ketrin Ešton, Hašim Tači i ja. I tu su im Amerikanci kandidovali nas troje. I sad nikom ništa, ali tako? To ne može. I na to oni nemaju odgovore. Kaže, mi ne možemo da nateramo Kurtija. Pa dobro, ne možete da naterate Kurtija, a kako možete nas da naterate? Znači, nas možete da naterate... Tako to kaže, ne možemo da nateramo Kurtija. Pa zapadnjaci. Kao ne mogu oni da nateraju... Mislim sam konkretno možda... Pa dobro, sada, mislim, da ne spominjem oni... A vidite kako može. Sad kad je trebalo da... Kad su shvatili da Srbi ozbiljno misle da su napustili institucije, da se neće vraćati u institucije i tako dalje, sad se pokazalo da ipak može da se izvrši pritisak. Ali dobro, nas ne treba mnogo da interesuje šta se nalazi u... Oni žive u njihovim glavama zato što oni žive u nekom svom paralelnom svijetu. Evo vidite, oni svuda gde idemo Vučić, a oni svuda pričaju da smo mi... iz tog sistema pre 90. godina, da smo podržavali taj zločinački genocidni režim i tako dalje. I sada pazite. Znači, niko od njih, a oni su se puškom borili za formiranje nezavisne države Kosova. Znači, niko ne kaže, A ko je kriv za to što su više od 200.000 Srba proterali? Ko je kriv za to što je u Prištini živjelo 50.000 Srba, sad ih ima nekoliko stotina? Ko je kriv što u mom Prizrenu je živjelo više od 10.000 Srba 90. godina, a sada ih ima 23? Ako neko vrši genocid nad nekim, ima vas više, a njih manje na kraju tog genocida. Znači, ja uopšte ne sporim to da je u ratu bilo ratnih zločina. Ti što su počinili ratne zločine treba da odgovaraju, ali postoje žrtve, ne treba da se dele i ne treba da se izmišljaju brojke, a naročito da se sada koriste neki argumenti mešajući. Oni su kao na strani Zapada, a mi smo na strani Rusije. Ja ne znam ni jedan trenutak u njihovoj istoriji da su bili na strani Zapada. A kad su bili na strani Zapada? Jesu bili na strani Zapada kad su ratovali za Tursku u vreme Prvog svjetskog rata? Kad su ratovali za Hitlera? Jesu tada bili na strani Zapada? Čekajte, nijedna zemlja, osim Francuske i Velike Britanije, nije ušla u Drugi svjetski rat iz principa, osim Jugoslavije, odnosno Beograda, da tako kažem. Zato što smo mi srušili pakt sa Hitlerom. Hitler nas ne bi napao. Mi smo ga srušili, ali hoću da vam kažem, ostale zemlje, uključujući i Rusiju i Sjemeške države, su ušli u rat sa Hitlerom kad ih je Hitler napao. To je istorijski činjenica, da. A drugi narodi bivše Jugoslavije zna se na čijoj su bili strani. Sad oni nama dele lekcije, oni koji su Kurtije najveće čedo marksističke i lenjinističke škole. Pa oni su bili maoisti, oni nisu bili ni marksisti. Oni su bili, to su sledbenici Envera Hodže. Dobro, šta je bilo? Bilo je, dakle, sad sa tim i takvim Kurtijem mora da se razgovara, da se pregovara. Spomenuli ste odnose sa Rusijom. A ja to govorim zbog toga što on govori o tome kako su oni dele zapadne vrednosti. Jasno. Kakve zapadne vrednosti za njih je Kina bila... Kineska ideologija bila, maoistička ideologija, bila vrhunac u tom periodu. Kurtijeve grupacije su bile marksističko-lenjinističke. Nisu bile prozapadne. Oni su kao takvi rušili Jugoslaviju. I nemojte sada da pominjete Zapad. Kad već govorimo o tome, i Zapad, Istok imaju neke svoje interese. Mene to apsolutno ne interesuje. Mi tražimo da se na jedan potpuno pravedan način razgovara. Znate, ja ću danas i sutra biti i preko sutra u Lođu na samitu OEPS-a, odnosno ministarskoj konferenciji OEPS-a. Možda će se obratiti Zelenski, bit će ministar spoljnih poslova Ukrajine, i on će sigurno reći Krim je Ukrajina, Donbas je Ukrajina. I ja ću da mu aplaudiram. Ali ja ću isto da kažem Kosovo je Srbija. Pa da vidim ko će da mi aplaudira. Ako ih nije sramota. Ne mislim da će ih biti sramota. Samo je to dokaz koliko nema principa. Zato mi treba da se borimo za sebe. Kada smo kod principa, gospodine ministre, kada se borimo za sebe, dakle, veliki su pritisci, posebno kada je reč o uvođenju sankcije Rusiji. Frank Valter Štajnmajer, ja sam spomenuo njegov govor juče u Skoplju, ali je pre toga dao intervju za Deutsche Welle. Tema nije bila Srbija, bila je tema njegova poseta, dakle, Albaniji i Severnoj Makedoniji, ali su ga novinari svakako pitali zašto Srbija nije uvela sankcije Rusije, odnosno njegovo mišljenje vezano za evropsku perspektivu Srbije i tako dalje. Opozicione medije, odnosno opozicija, su to shvatili kao ozbiljno, njegov odgovor zapravo shvatili kao ozbiljno upozorenje Srbiji. kada je reč o uvođenju sankcije Rusiji, pa se navodi, ne znam, da će se Srbija pokopati ako se ne opameti i tako dalje. A s tim u vezi, Stranka Sloboda i pravde nedavno je Odboru za spoljne poslove, odnosno Skupštini, predložila predlog rezolucije o uvođenju sankcija Rusiji, pa me interesuje kako sve to vidite, odnosno koliko bi za možda našu poziciju u ovom trenutku bilo problematično da parlament raspravlja o tome? Pa prvo da vam kažem, znači, spoljnu i unutrašnju politiku vodi Vlada Republike Srbije. Utvrđuje i vodi Vlada Republike Srbije. Sve to u redu. Parlament ima pravo da o tome raspravlja, ima pravo da donosi odluke, da predlaže i nije sporno da se o toj temi raspravlja. Samo mi treba da sami sa sobom rašistimo šta hoćemo. Ja sam, kao što znate, bio u koaliciji sa Demokratskom strankom, u kojoj su bili svi koji su sada u različitim strankama demokratske provinijencije, tako kažem, ili ostacima te stranke. Ja apsolutno podržavam njihovu koncepciju iz tog perioda. 4 stuba politike. Jedan od tih stubova čvrstih je bila Rusija i Kina. Čekaj, o čemu mi pričamo? Pa Borko Stefanović i Vuk Jeremić su bili najčvršći predstavnici toga da mi ne smemo da skrenemo sa tog puta. Prema tome, ljudi, da mi sad raščistimo, ovde nema to veze s Ukrajinom i s Rusijom. Ima veze s Kosovom. Jer nam je potrebna Rusija za Kosovo ili nije? Ako nije, nema nikakvih problema. Ali lepo kažete, nije nam potrebna Rusija. Evo, nama će pomoći Sjedinjene Države, Nemačka, Francuska, Velika Britanija i tako dalje. E, kada dobijem dokaz da će nam oni pomoći oko toga, evo i ja ću glasiti za to. Ali dok nemamo taj dokaz, bilo bi prilično nacionalno neodgovorno da mi sprovodimo bilo kakve akcije koje bi narušile našu poziciju kad je reč o teritorijalnom integritetu i suverenitetu, kad je reč o jedinim nacijama. Ja prosto ne znam, evo i sada. Mi nemamo većinu u Evropskoj uniji, ali imamo 5 zemalja koje ne priznaju Kosovo. Imamo Mađarsku koja je rekla da neće glasati za članstvo Kosovo u Savetu Evrope i Evropskoj uniji, iako su priznali Kosovo. Pa čekajte, da li je naš interes da mi sada narušavamo odnose sa tih 5 zemalja? Ili 6? Sada, Mađarska podržava nas, a mi treba da napadnemo Mađarsku. Ili Kipar, Španiju, Grčku, Slovačku, Rumuniju. E tako vam je i ovde. Ne, naravno. Možda će vam te države, neko od tih predstavnika tih država aplaudirati kad budete rekli. Pa oni hoće sigurno. Oni hoće sigurno, zato što ja pričam o tome, mislim, mi smo već razgovarali, evo ja sam razgovarao sa ministrom sa Kipra, razgovarao sam sa grčkim ministrom, sa slovačkim ministrom, trebalo bi da se nađem sada sa španskim ministrom, sa mađarskim sam razgovarao, ali ja to govorim figurativno, zato što, znate, mi sad imamo jednu poziciju da sada pričamo o nekim organizacijama u Evropi, ali gde mi najlošije stojimo. Ali ako vi sada gledate da narušite odnose sa zemljama koje će glasati za vas, pa ja ne znam kako to možete opravdati zdravorazumski. Pa evo, te stranke u predizbornoj kampanji neće da kažu ništa što im ne odgovara uhu biračkog tela. Znači, oni neće da izgube biračko telo, a kamo li da mi sad treba da izgubimo tako veliku podršku kao što je Rusija, Kina, Indija i tako dalje. Znate, veoma je lako reći sada, vratit ćemo Indiji vize. Ali to morate da lepo obrazložite. Ne da lepo obrazložite. Nije to jednostavna stvar. Indija je velika zemlja koja nas podržava. Jasno. Možda je mnogoljudnija sad nego što je Kina. Istina, nema pravo veta u Savetu bezbednosti, zato su nam u ovom trenutku Kina i Rusija pod broj 1. Jer mi moramo s njima da čuvamo dobre odnose. Ne zbog njih, nego zbog Srbije. Na kraju smo emisije, hoću još jednu stvar da vas pitam, dakle, možda još minut vremena. 17. decembra, ako se ne varam, trebalo bi da bude održan, ispravite me ako grešim, Kongres Socijalističke partije Srbije. I samo da kažem još ovo, pošto je Picola ispisao ovu rezoluciju Evropskog parlamenta. I sad pročitao sam, kaže, da je priznanje genocida i zločina je nužno za budućnost tih naroda. Odlično. Evo idealne prilike da Hrvatska prizna genocid nad Srbima u Drugom svjetskom ratu. Ja nisam još nikada pročitao da je Hrvatska priznala genocid i zločine nad Srbima, nego su govorili da to nije 200.000 ili 300.000, nego je 40-50.000. Za razliku od toga šta su govorili da mi treba da uradimo zbog ratova 90-ih. Sve to u redu, ali ajmo redom. Ja samo hoću da kažem da mi ne delimo lekcije nikome. Ali nemoj neko da misli da smo mi glupi i da ne razumemo o čemu se tu radi. Deustašizacija Hrvatske nije značila zbog komunističkog režima i politike, simetrije, krivice, svi su podjednako krivi. Nije značilo da Hrvatska treba da se izvini Srbima i prizna zločine. Evo sad mi imamo, neki se bune zašto naš parlament ne usvaja rezoluciju da se proglasi za genocid nad Ukrajincima nešto što je radio Sovjetski savez. Mi imamo ovamo, ja bih baš voleo da ti parlamenti što to nama predlažu, a i naš parlament, da malo porazgovara je o genocidu nad Srbima koji se desio. Nije to naš izvor. Genocid nad Srbima, Jevrejima, Romima. I da niko ne spominje to danas. Zato mislim da je to još jedan pokazatelj da ponekad morate da shvatite da su to dvostruki standardi. Stigli smo do kraja emisije. Kongres ste me pitali 17. decembra. Ali meni su Kinezi već čestitali. Pretpostavljam da neće biti iznenađenje, evo to da vas pitam. Kada je u pitanju pozicija predsjednika stranke. Pa znate, u Kini se to nema iznenađenja. Ja sam poslao čestitku Xi Jinpingu za izbor za generalnog sekretara partije. On je meni poslao čestitku za predsjednika. Znači, oni su već mene čestitali izbor za predsjednika. I ja se to šalim. Možda Xi Jinping ima informacije koje vi nemate. Ne, ja to uvek na početku kongresa pročitam i onda ako neko ima nešto protiv, slobodno izjavite. Šalim se. Nema to veze. Mi smo pripremamo kongres. Mislim da je to kongres kontinuiteta i istovremeno želje da se prilagodimo novom vremenu i novim društvenim ciljevima. Mi moramo da shvatimo i da u svojim glavama raskinemo sa tim. Nismo mi partija koja je nastala 90. godine. Ona jeste formalno nastala, ali kako? To je jedan deo naše istorije. Pre toga je bila komunistička partija, odnosno Savez komunista, pa pre toga socijaldemokratska stranka. Znači, 1903. godina, 1919. godina, i 1990. godina. Ali, to je kao pehar u ormanu. Trebaju nam nove pobede, nove ideje i eto, ja sam spreman da u ovim poznim godinama pomognem. Hvala vam, gospodine Dačiću, na ovom gostovanju. Bio je Fokus, ostanite dalje uz našu televiziju. Želim vam prijatan ostatak večeri.